Rezon. Realni susreti i zanimanja online. U ciklusu emisije Rezon na online radiju Krak predstavljamo različite zanimanja, a namera je da doprinesemo karijernom rezonu mladih. Radio Krak. U petoj emisiji Rezon o profesorskom pozivu govori profesorka istorije Jovana Pavlović-Azdeković. Kada sam krenula na fakultet, nisam mislila da se baviti baš tim pozivom, više me zanimao naučno-istraživački rad i nekako sam sa tom namerom i krenula da studiram istoriju, da bih se bavila naučno-istraživačkim radom, ali kad sam završila fakultet i kada se ukazala ta prilika da počnem da radim, počela sam naravno i u stvari zavolila jako taj posao, upravo zbog interakcije sa đacima, komunikacije, dinamike rada. I to je ono osnovno. Rezon. Realni susreti i zanimanja online. Upisala sam Filozofski fakultet, odsek istorija, i to je, da kažemo, bilo jedno vrlo interesantno putovanje, jer u suštini sada kad osvestim, mnoge veštine sam stekla, zahvaljujući upravo tom putu, pored svih znanja koje naravno steknem u tom formalnom obrazovanju. I kada sam završila istoriju, onda sam upisala master studije u Novom Sadu, to su bile evropske studije, i to je bila jedan multidisciplinarni odsek koji je ujedinio, da kažemo, različite nauke, kao što istorija, prava, ekonomija i tako dalje, tako da se to jednostavno nadovezalo samo logički na moje ove osnovne studije, i to me je onda, da kažem, dovelo do tog puta kojim sada idem, koji nema toliko veze sa tim mojim master studijama, ali naravno ima sa ovim formalnim obrazovanjem, ali možda najviše ima sa neformalnim obrazovanjem koje sam usput sticala, jer na fakultetu tada, sada ne znam kakva je situacija, ne dobijamo te veštine koje će nam pomoći da radimo taj poziv profesorski. U suštini sve se bazira na nekim znanjima i tim stručnim kompetencijama nauke, a ne metodičkim nekim kompetencijama koje su prisutne ali u jako maloj meri, tako da sve ostaje na pojedincu koliko će on želiti posle da se usavršava, i to kroz neformalno obrazovanje da stiče te potrebne i neophodne veštine za obavljanje profesorskog poziva. Rezon. Realni susreti i zanimanja online. U ovom slučaju usavršavanje je bilo jako bitno. Da, jako bitno i stvarno neophodno. I kada pogledate, ja kad sam počela da radim, sećam se, imala sam određeni period da obradim sa đacima i ja nisam znala odakle da krenem. Jer ja sam imala ta neka opšta znanja, ja sam znala sve o istorijskim procesima, ali ta neka konkretizacija je usledila tek nakon toga. I u suštini tu mi je sada uskočilo i to neformalno obrazovanje i stručno usavršavanje koje sam uvrstila u svoju, da kažemo, kompetenciju celoživotnog učenja, i onda kroz te naknadne obuke, seminare, sam negde sticala te veštine koje su mi falile u formalnom obrazovanju, koje nisam stekla, jer tako koncipira način rada tada bio, sada ne mogu da kažem kakav je, da li ima promjena. Rezon. Realni susreti i zanimanja online. U suštini je jako dinamičan posao, i ako se ne čini tako, vrlo je raznovrstan, vrlo imate veliku mogućnost stručnog usavršavanja. Iako tako ne deluje sada, ja moram da naglasim da je velika mogućnost i putovanje i stručnog usavršavanja u inostranstvu i, da kažem, mobilnosti nastavnika, naročito sada kroz razne te programe, nastavnik može da se usavršava na sve moguće načine. I to je jako bitno naglasiti, ja mislim iz razloga, zato što svi smatraju da je to jedan vrlo statičan posao, gde nema napredovanja, što uopšte nije tačno. Znači, sada postoji mnogo programa za nastavnike, programa stručnog usavršavanja, programa mobilnosti, programa umrežavanja
sa nastavnicima širom sveta, tako da prosto ta pretrasuda mora da se sruši. Nastavnicima je pruženo mnogo mogućnosti da se usavršavaju i da napreduju. To možda se neće videti na vašem isplatnom listiću, ali svakako ćete dobiti neke veštine, kompetencije koje možete možda iskoristiti za neki dodatni posao kroz ceo taj proces stručnog usavršavanja koji ćete proći. U suštini, jako je važno da stalno istražujete. Zašto? Zato što vi ne možete na isti način da priđete đacima svakog časa. Znači, morate da nađete različite metode i tehnike kako ćete sprovesti jedan čas. Znači, to podrazumeva jedno istraživanje prvo i pripremu za čas. Kao što rekao, ta priprema za čas će sadržati neka vaša stručna znanja koje imate i metodi i tehnike koje ćete primeniti u prezentaciji stručnih znanja, organizaciji časa. I u suštini, kad se dobro pripremite, taj čas uvek ispadne dobro. To je ono, da kažem, sa neke stručne strane i onda idete na čas. I druga stvar koja je mnogo važna za nastavnika i za dobro, sad, za tu mogućnost da dobro sprovedete to što ste pripremili, to je komunikacija sa učenicima. I to će vam biti jedna ključna stvar za uspešnost vašeg časa, to je uspešna komunikacija sa učenicima, jedna fleksibilnost, jedna tolerancija, međusobno razumevanje, međusobno osluškivanje potreba. I kada to uspete da tako organizujete, onda ćete uspešno i tu vašu pripremu koju ste zamislili da sprovedete i ono što je najvažnije, te ishode koje ste vi planirali, uspećete da realizujete. U suštini, to je negde i cilj tog obrazovnog procesa. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Profesorski poziv je stvarno jako lep i jako mi se dopao iz razloga što svi mi imamo jednu potpunu autonomiju na času. Znači, nemamo nekog koji će da nas nadgleda direktno, možemo da organizujemo čas onako kako smo mi zamislili, komunikaciju sa učenicima, naravno s poštovanje određenih normi lepog ponašanja i profesorskog, naravno, poziva. I vrlo je jedan maštovit proces, kreativan proces i mislim da bih ponovo odabrala taj put zato što mi je pružio mnogo mogućnosti razvoja. Pored toga što sam obavljala taj posao, upoznala sam mnogo stvari kroz saradnju sa drugim kolegama, institucijama koji su me dodatno razvijali, koji su mi pružili neke druge uvide koje sada mogu naravno da iskoristim i u profesionalnom životu. Tako da to je stvarno jedan sjajan posao. I svako ko ima slobodu duha, ko ima izraženu kreativnost, ko ima izražen taj timski duh. U suštini, timski duh je neophodan za obavljanje profesorskog poziva, jer stalno morate biti u timu sa tim vašim učenicima. Kao što rekao, to znači taj timski duh, jedna kreativnost, jedna fleksibilnost, tolerancija su možda ključne te neke veštine koje su vam neophodne za obavljanje tog poziva. Rezon, rezon, rezon. Realni susreti i zanimanja online. Ciklus emisije Rezon realizuje Edukativni centar Kruševac u okviru programa Znanjem do posla. Radio Krak. Radio Krak. Kruševački. Radioaktivistički kutak.